Nastavljamo. Naredna tema jutarnjeg programa, dakle, borba protiv nasilja u školama, bezbednost dece na internetu, saveti za roditelje. Time se bavimo u nastavku. Tako je, između ostalog i kako da preuzmete besplatnu aplikaciju Nestalih lica Srbije. Sve ovo su teme o kojima ćemo razgovarati sa našim gostom. Sa nama je Igor Jurić iz Centra za nestalu i zlostavljanu decu. Igore, dobro jutro, dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Odmah na početku Dragan je spomenuo borbu protiv nasilja u školama. Vi ste aktivni, ako mogu ja primetiti, tokom čitave godine. Obilazite redovno škole i to ne samo u Vojvodini, već u čitavoj Srbiji. Bili ste u Zrenjaninu, Sirigu, Aranđelovcu. To je samo delić onoga što sam ja uspjela da propratim. Kakve su reakcije učenika i kako to sve izgleda? Moram reći da smo do sada obavili i odradili više, sad već blizu smo 700 radionice i to je jedan ogroman posao koji smo do sada radili. Moram reći da sam ponosan na to da smo imali uspeha u tome. Kada kažem uspeha, mislim da ta povratna informacija od dece koja je konstantno dolazila do nas i pokazala da je zaista bilo efekta u onome što smo radili, da smo imali, nažalost, i nekoliko slučajeva koji su sudski procesuirani i završeni. Neki od tih slučajeva su bili, nažalost, i ovde u Novom Sadu. Tako da je to jedna naša konstantna aktivnost koju nećemo prekidati. Samo ćemo od naredne školske godine promeniti način rada. Želimo da budemo mnogo više interaktivniji sa decom, da im se približimo još više, da budu oni još iskreniji sa nama. Našli smo model kako ćemo to raditi. Mnogo smo uložili u te radionice i to je jedna stvar koja se pokazala izuzetno efikasna, isključivo zbog toga što deca kada vas i fizički vide, dakle nije samo društvena mreža u pitanju, dodatno steknu poverenje u vas, onda se više otvara i onda govore o problemima koje oni imaju u svojim životima i na taj način, ponavljam još jednom, smo uspeli da neke slučajeve i sudski dovedemo do samog suda i da se na kraju okončaju nekim kaznama. Tako da je to jedna aktivnost. Ono što vam ja moram reći da je nasilje, vršnjačko nasilje u školama jedna od aktivnosti kojom ćemo se posebno baviti u narednom periodu. Jedan problem koji je zaista u ekspanziji u našem društvu, gde smo shvatili kroz naš rad da se mnogo više moramo posvetiti deci zlostavljačima, da su to deca takođe, ja ih nažalost moram nazvati tako, ali to nisu deca zlostavljači, to su deca koji imaju problem. Da li se uopšte mogu tako nazvati? Ne mogu, pravo ste. Dakle, ružno je uopšte što sam to i rekao. To su deca sa problemom. Dakle, deca koja su agresivna u svojim okolinama, u svojim školama, su deca sa problemom i ako uđete u dubinu i suštinu onoga šta oni rade, oni u stvari nama daju signal da oni imaju problem u svojoj porodici, u svom okruženju i da moramo reagovati. Često je to jako teško da shvatimo, pogotovo roditeljima dece čija su deca žrtve. Ne mogu oni to da razumiju, to jeste prirodno. Ali mi kao sistem, kao društvo, moramo se mnogo više o tome posvetiti, zato što se pokazalo u nekim drugim zemljama gde smo, ajde kažem, mi sprovodili naše obuke, videli smo u stvari da je to ključ i način, ključ problema i način kako treba da delujemo i da to vršnjačko nasilje dovedemo u neko, ajde kažem, ako je to ikako i moguće reći, u neku optimalnu meru. Kako roditelji to prihvataju da dete koje je na neki način, da tako kažemo, zlostavljač, zapravo ima problem? Da li na vreme prepoznaju tu njegovu agresiju na takav način? Najveći broj problema čija su deca agresivna i čija su deca zlostavljači, jednostavno to ne žele ni da prihvate. Oni jednostavno ne mogu da se pomire sa činjenicom da je njihovo dete u tom momentu agresivno i da je uzrok možda u školi vršnjačkog nasilja. I kod kuće je možda drugačiji. Naravno, ali ne shvataju u stvari da su oni koren problema. Da, dakle, da, da. Dakle, oni to često neće da prihvate. Mi moramo da nađemo način i model kako ćemo i sa roditeljima raditi. Ono što vam mogu reći, ponavljam opet iz iskustva drugih zemalja gde smo boravili, da deca kada dovoljno prvi put da dođu u takav jedan dnevni boravak koji će zaživjeti uskoro u Novom Sadu, da onda oni više i ne odustaju od toga da tu često dolaze i pokazalo se da su kasniji volonteri u takvim objektima gde dolaze i rade sa drugom decom koja su štićenici takvog jednog boravka. Tako da mi smo u potrazi za objektom uskoro koji će zaživjeti u Novom Sadu. Pri kraju smo toga. Nadam se da ćemo imati zaista podršku i lokalnih vlasti, pokrajine i naravno Republike, jer način koji se
koji će se, siguran sam, pokazati delotvoran, treba da se proširi na celu, našu zemlju. Sigurno da je tako. Našu podršku što se medija tiče, eto, makar radi televiziju Vojvodine. TV Vojvodina je moja kuća, tako da ukoliko ne bi podržali, to znači da ste mi izbacili iz kuće. To nikako, da. Moramo da prokomentarišemo i bezbednost dece na internetu. Naravno da deca sada uveliko koriste, naravno, internet i oni rastu sa tim mnogo drugačije od onoga kako je to bilo u naše vreme, naravno. I zaista tu ima mnogo problema, zlostavljača možemo da kažemo i vreba velika opasnost i zaista moraju da budu oprezni. Jedan, mogu reći, glavni segment vršnjačkog nasilja se preselio na internet. Danas, čak i to online. Jeste, to je online i mogu vam reći da je izuzetno, ta vrsta nasilja je izuzetno opasna. Pokazala se da deca koja su pogotovo izopštena iz društva, to često deca vrlo, vrlo su agresivna i vrlo su surova, mogu slobodno reći, kada je taj cyberbullying i to vršnjačko nasilje na internetu u pitanju, često znaju da pronalaze slabe tačke drugoj deci koja su u tom momentu labilnija, slabija i vršnjačko nasilje na internetu je jedan posebno važan segment kom se posvećujemo. Moram vam reći da ponavljam još jednom da te radionice koje ćemo raditi u narednom periodu su izuzetno dobro osmišljene, da deca prvo shvate način kako se treba izboriti kada si žrtva na vršnjačkog nasilja na internetu, sa druge strane kako trebaš da upozoravaš drugu decu, da shvatiš u stvari kako možeš vrlo lako biti ucenjen. Dakle, to su sve neke stvari na koje danas moramo mnogo više obratiti pažnju. Mi kao roditelji i kao odrasli ljudi zaista ne smatramo da je to nešto što je opasno, ali se kada je dete konstantno izloženo toj vrsti nasilja, posljedice znaju biti nesagledive. Vršnjačko nasilje na internetu i uopšte nasilje koje se dešava danas u virtuelnom prostoru je izuzetno opasno i mi, ponavljam još jednom, nismo dovoljno svesni toga. Da, deca često to neće ni da podele sa svojim roditeljima, imaju tu dozu stida, sramote i onda se još više zatvaraju u sebe i onda je to možda još dodatni jedan problem gde roditelji možda ni ne shvate odmah da dete ima problem. Radeći, evo, poslednjih 3 meseca radionice po celoj Srbiji, kada ih pitaš, recite mi ko od vas ima više od jednog profila na Instagramu, recimo, 70%, to je neka naša procena, 70% dece će vam reći da ima 2 i više profila na Instagramu. Čak. To je, da. I kada ih pitate zašto, obično je to zbog toga što je jedan za rodbinu i za roditelje, drugi je za prijatelje. I ono što vam moram reći da kada ih pitate na tim radionicama koliko imate bliskih prijatelja sa kojima ćete podeliti tajnu, oni ih imaju danas između 60 i 70. Kada pričamo o našim prijateljima, danas ako imaš jednog ili 2 prijatelja sa kojima ćeš podeliti neke svoje intimne stvari, već si bogat, jel da? Oni potpuno na drugi način razmišljaju kada pričamo o samom internetu. I ne čudi tada kada ih pitate da li delite lozinke sa svojim roditeljima, oni se samo nasmeju i gotovo 95% dece ne deli svoje lične podatke sa roditeljima. A ono što je još zabrinjavajuće je to što gotovo 100%, kada pitate decu, gotovo 100% odgovor na pitanje da li roditelji kada stignete kući razgovaraju sa vama o tome ko su vam prijatelji na društvenim mrežama, njihov odgovor je da ih roditelji to ne pitaju. To je jedan odgovor na ovo vaše pitanje, zašto u stvari oni o tome ne razgovaraju. Nije čak u pitanju ni samo sam stid, sramota, da. Nego jednostavno možda naše neinteresovanje. Roditelj bi trebalo da preuzme akciju po tom pitanju. Absolutno, i da ostvari komunikaciju. Često je pitanje roditelja kako mi to sada da uradimo. Da. Pa ja ne pratim društvene mreže. To nije fokus uopšte onoga što ja radim. Vi ste jednom prilikom kod nas rekli da imate profile na svim društvenim mrežama. Absolutno. I da ste jednostavno u toku sa svim tim. Pa i to je savjet za roditelje. Pa ne treba da imaju na svim društvenim mrežama, ali moraš imati bar jedan profil. Moraš. Dakle, ja sada kažem da moraš imati bar jedan profil na društvenoj mreži, makar neka to bude i lažan profil ukoliko ne želite da budete javno eksponirani, ali je jako bitno da znate kako jedna društvena mreža funkcioniše, da bi mogli o tome da razgovarate sa detetom. Sa druge strane, ima način da se približimo deci. Dakle, nije to samo
to je njihov svet. Ne, mi treba da uđemo u taj svet, da vidimo kako funkcioniše, da porazgovaramo sa decom, sa njima. Kada dete vidi da ste vi zainteresovani za tu temu, dete će se i otvoriti. Dakle, nije to neka tabu tema. Pitanje je samo da li mi želimo o tome da razgovaramo i da li je to nešto što nas interesuje. Kad kažem nešto, mislim da li želimo da zaštitimo svoje dete i da ukoliko dete ima problem da nam prijavi. To je apsolutno to, zaštita. Upravo tako. Dakle, pričali smo o zlostavljanju u školama i sada internet naravno je dostupan svima. Koliko deca su često seksualno zlostavljana online i to je veliki problem? Seksualno zlostavljanje se preselilo uopšte i pedofilija, veliki deo tog načina zlostavljanja dece se preselio na internet, olakšan je mnogo predatorima put do samog deteta. Nekada je čovek koji je želeo seksualno da zlostavlja dete morao biti u njegovom bliskom okruženju, dakle morao ga je poznavati, morao mu je biti trener, sveštenik, neko učitelj, neko ko radi sa decom. Danas je to olakšano time što ti ljudi šalju po 300-400 zahteva dnevno deci putem društvenih mreža. Pa gde prođe, je li? 10% uglavnom prođe. Dakle, 10% prođe, to je na dnevnom nivou, zna da bude 40-50 dece i onda se konstantno i polako ulazi u tu komunikaciju sa njima. Kada se uđe u komunikaciju, stvara se odnos poverenja i ono što je jako bitno, što svaki roditelj mora da zna, svakom detetu se traži slaba tačka. Pa smo imali ovde slučaj u Novom Sadu, upravo gde je zlostavljač tražio decu, koji je pravosnažno osuđen, gde je zlostavljač tražio decu razvedenih roditelja, gde se nije pojavljivao otac. Dakle, otac je bio živ, ali jednostavno ili je bio u inostranstvu, nije bio deo porodice. I on se nametnuo kao figura koja detetu nedostaje. Na taj način je stekao taj odnos poverenja dete zlostavljač. Svi ti ljudi rade na isti način. Dakle, ako zlostavljač vidi i predator vidi da dete konstantno piše, recimo, na društvenoj mreži da mu nedostaje, recimo, mobilni telefon, da bi želeo da ima nešto, da je možda navijač nekog kluba, on će se na taj način priključiti samom detetu u tom načinu razmišljanja, ostvariti sa njim kontakt, konekciju i stvara se taj polako jedan odnos poverenja dok ne dođe do fizičkog kontakta i dok ne bude kasnije zlostavljanje. A kada dođe već do fizičkog kontakta, onda postoji način ucene, način kako se dete ucenjuje i to je jedan put ako dete nema poverenja u roditelja i ne prijavi to u samom startu, onda može da bude veliki problem i onda dolazi do tragičnih posledica. Da. Ovakve situacije nas teraju na distancu jednostavno od svih u društvu i treba biti pažljiv i oprezan u selektovanju svega toga. Naravno, mislim, znate šta, ja prvi uvek govorim internet, ja živim, danas radim u jednoj softverskoj kompaniji ovde u Novom Sadu i ja jako znam šta je internet. Internet je fenomenalna stvar. Mi samo imamo kao odrasli obavezu da detetu objasnimo šta je dobro, šta je loše, šta je opasno. To je naša uloga i mi, ako zanemarimo tu ulogu, onda direktno dovodimo naše dete u opasnost. I šta ako roditelj pronađe tako neke poruke na profilu svog deteta, šta je naredni korak? Naredni korak je, imate nekoliko načina, dakle, postoji odeljenje za visokotehnološki kriminal u našoj policiji, postoji prijavi pedofiliju @mup.gov.rs, na tu adresu možete poslati prijavu, a i naša net patrola, dakle, u okviru Centra za nestalo i zlostavljanu decu funkcioniše, možete nama poslati. Mi ćemo da filtriramo i da vidimo da li je ta i da li su te poruke zaista opasne i da li su za policiju i tužilaštvu. Ukoliko nisu, mi ćemo dati savjet roditeljima šta je potrebno sada da se uradi. Ukoliko jesu, mi ćemo sami proslediti poruku, možda to čak u nekom momentu i anonimno poslati, pa ćemo naći putem maila komunikaciju kako da vas posavetujemo šta je sledeći korak. U svakom slučaju, ne smete i nemojte da zanemarujete takve poruke, nemojte da ostavljate to, da će to tek tako proći, jer neće. I na taj način, vašim nedelovanjem, vi možete da dovedete još veću opasnost samo dete. Da. Vi ste otišli korak dalje da povećate bezbednost svih nas. Moramo da spomenemo aplikaciju registra nestalih lica Srbije. Da, pored Net patrole, naš centar za nestalo i zlostavljanu decu vodi registar nestalih lica Srbije. Moram reći da je, i molim građane i ljude koji sada gledaju ovu emisiju, skinite aplikaciju Nestali Srbija. Ona je dostupna na svim platformama iOS, dakle za iPhone telefone, za Android telefone i za Huawei. Možete je skinuti
brinuti, na taj način dobijat ćete notifikaciju, obaveštenje kada nestane jedno dete ili jedna odrasla osoba. Dovoljno je i vaš zadatak kao građanina ove zemlje da pogledate fotografiju, vidite gde je čovek nestao, osvrnete se oko sebe i možda ćete baš vi biti osoba koja će pomoći da se neka nestala osoba pronađe. Mi moramo kao društvo da pomažemo jedni drugima. Ovo je jedan ozbiljan način kako možete pomoći, jer veliki broj odraslih ljudi pre svega su bolesni ljudi, koji su dementni, koji ne znaju da su izgubljeni u vremenu i u prostoru, i mi možemo da ih vratimo svojim porodicama. Dakle, jedna vrlo važna aplikacija, moramo da tu svest o nestalim ljudima, nestaloj deci podignemo na jedan viši nivo, a ovo jeste način gde ćete vi ne samo što ćete podići svest, nego ćete možda i pomoći nekoj porodici koja traži, koja je očajna zato što ne može da pronađe svoje najmilije. Da stvorimo bolje društvo za sve nas. Naravno, naravno. Hvala vam puno što ste bili naš gost i na svemu što radite za sve nas. Hvala vam.